Ako ste alergični na polen, ponesite antihistaminike u rim, zato što je, osim ovog parka, generalno, baš dosta ima polena i prašine. Kada sve krene da cveta, imam alergijsku reakciju na polen u vazduhu, pa se odlučujem ili da ne odem napolje, ili da popijem lek protiv alergije. Skinuo sam Galix aplikaciju gde u svakom trenutku vidim kakvo je stanje alergena u vazduhu, tako da unapred znam šta me čeka. Uđem na alergeni i tu pišu sve potrebne informacije o nivou polena, trave, korova i drveća u vazduhu u realnom vremenu na svojoj lokaciji.